Ako želite da aktivirate Windows na najlakši način, potreban vam je ključ koji možete kupiti na CD Key Offer. U ponudi imaju OEM ključeve za Windows 10, Windows 11, kao i Office 2019, između ostalog. Pri kupovini unesite kod ST25 i imat ćete 25% popusta. Kada dobijete ključ za Windows, u startu kucate Activation i na Change Key unesete ključ koji ste dobili. Linkove imate u opisu. Ćao svima, došlo je to vrijeme godine da snimamo klip Najjeftinija zver. Za vas koji ne znate šta radimo ovde, pokušavamo da nađemo najjeftiniji računar za koji možemo da kažemo da je zver. Koja je definicija zveri? Vrlo jednostavno, računar koji je jak, znači ono da može da potera sve nove igrice na visokim podešavanjima sa pristojnim FPS-om. Pa, hajde da krenemo. Evo nas na e-ponudi, inače ne sponzorišu me, iako ih često koristim. Jesu mi se oni javili i dogovarali smo se, ali ne mogu setim šta se desilo, pa nikada nismo ostvarili saradnju, ali eto, čisto da znate da me e-ponuda ne sponzoriše, iako ih promovišem poprilično, ali eto, valjda će mi se jednog dana to vratiti. Također je spreman i notepad da upisujemo cene, pa hajde da krenemo. Kao i uvijek, krećemo od procesora. E sad, koji bismo izabrali procesor? Nekako tradicionalno uvijek izaberemo Ryzen 5. To mi je nekako ono, postala već tradicija, ali ajde da vidimo šta bismo mogli sada da uzmemo. Evo, malo ćemo cenu da povećamo, tipa da krene evo od 20.000 dinara. Možemo da uzmemo Ryzen 7 5700X. Mislim, znate kako, za gaming u suštini ne možete da omašite šta god da uzmete od ovih procesora, realno. Ajde da sortiramo po najjeftinijoj ceni, pa da vidimo odatle šta imamo izbor. Ja bih se zadržao odmah ovdje u prvom redu, recimo evo 5700, s tim što možemo da odemo evo na 5700X, pošto je koliko za manje od 1000 dinara skuplji, tako da ovo je po meni sasvim ok izbor. Znači ovo će biti dobro i za gaming, ali realno i za sve ostalo, znači ono šta god da radite na računaru, ovo će biti vrlo, vrlo fin procesor. Samo bih da napomenem jednu zanimljivu stvar, tipa ovaj Ryzen 5 8500G. Znači ovo ako sastavljate neki računar bez grafičke, ovo bi bio jako fin izbor, ali mi moramo da stavimo i neku grafičku, pošto ono nije zver ako nema grafičku, tako da cena je 21.489. Dobro, idemo dalje na matičnu ploču. Zapravo se premišljam, sabiram da je 2024. ipak mi je možda ovaj procesor mnogo star. Mislim, on je i dalje sposoban, da me ne shvatite pogrešno. Ovaj procesor će i dalje da kida sve. Ali malo padam u iskušenje da možda ipak napravimo nešto novije. Naprimjer, AMD Ryzen 5 7600. E sad, nije velika razlika. Doduše, ovo je Ryzen 5, ono je Ryzen 7, ali ovo je noviji, tako da cenim da će ovaj možda biti i bolji, ne nešto mnogo, ali ipak ćemo da uzmemo ovo. Znači, ajde ipak da idemo na nešto malo novije, ali sad ovdje imamo jedan dodatni problem, a to je da ne dobijamo cooler, tako da morat ćemo damo pare i na to. Mislim da je ovo prvi put da zapravo uzimamo cooler u jednom od ovih klipova. Tako da ono, oprema za hlađenje, ajde da stavimo cena, prvo najniža s obzirom da jeli ovdje gledamo na pare, tako da moramo da izaberemo nešto što jeftinije. Evo, možemo da uzmemo ovaj cooler za 389 dinara. Za vas koji ćete kažete, a zašto ne uzmeš neko vodeno all-in-one hlađenje? Zato što je ovo najjeftinija zver. Recimo evo, ovaj je AM5, ali ne znam, nešto nisam baš 100% siguran. Ajde, idemo ipak na nešto malčice skuplje. Evo ovdje sada kreću neki fini izbori, na primjer ovaj Cooler Master, Be Quiet, Antec. Ovi mi se recimo sviđa, ali nije izlistan AM5 ovdje, tako da morat ćemo nažalost da preskočimo. Evo, može ovaj, ima i ARGB, tako da evo, neka bude ovaj. 3270, znači boga mi smo procesor dali skoro 30.000, mislim nije baš, ali nije ni da nije, ali dobro. Idemo sada na matičnu ploču. Znači moramo da uzmemo AM5, idemo opet od najniže cene. A pazite ovo, ova mi je recimo mnogo zanimljiva.
Asus TUF B650+ i imamo i bežično sve. Tako da ovo delo je zanimljivo. Stvari ne, rekli smo da pravimo najjeftiniju zver. Tako da ne možemo da koristimo. Ovo moramo da uzmemo nešto jeftino. Ali, fora je što sa jeftinim imate manje više samo ovo. Sve ostalo je oko 20.000. Ali da li je ovo dovoljno dobro? Bukvalno evo samo što gledam ovako, čini mi se da imamo svega nekoliko USB-ova ovde. Da, znači ono, evo, realno gledano, znači evo, ovo je već 24.000, a nemamo Wi-Fi, tako da bukvalno ovo je najbolji izbor. Iako jeste ova dosta jeftinija, mislim da je ovo ipak najbolji izbor. Tako da, kažem, ovo će definitivno biti najskuplja, najjeftinija zver, ali dobro. Idemo dalje na RAM, znači treba nam RAM za računare, RAM za laptopove. Ovo je pogrešno, treba bude RAM za desktopove i RAM za laptopove. Ali dobro, zato što su i laptopovi računari, jel tako? I treba nam, realno nam treba 32 GB. 16 GB više ne može da bude zver, zato što 16 GB je sad u suštini, da kažemo, pa realno minimum. Tako da 32 GB. I treba nam, mislim da ova ploča ima 4, ako se dobro sećam, slota. Tako da, bilo bi lepo da ih sve popunimo, da. Tako da definitivno nam treba neki kit od 4. Realno gledano, uzet ćemo ovaj Kingston Fury. Znači, uzeli smo ovaj Kingston Fury Beast DDR5, 16 GB, 6000 MHz. I to je 8699, ali puta 2. Znači da imamo ukupno 32 GB. Dobro, idemo na grafičku karticu. E sad, ovde je po meni vrlo jednostavno. Znači, moramo da uzmemo X070, s tim što X treba da bude ono što je najnovije sada, znači u ovom slučaju 4070, ali, s obzirom da je ovo najjeftinija gaming zver, uzimamo AMD ekvivalent, zato što jednostavno sa AMD-om dobijaš iste performanse za manje para. Tako da, ajde da vidimo šta je AMD-ov ekvivalent 4070. Evo, bukvalno je to prvo što mi je izašlo, što znači da dosta ljudi je već ovo tražilo. Google kaže da je RX 7800 XT. Da li ćemo da idemo toliko daleko, ili ćemo možda ipak da se zadržimo na ekvivalentu 4060? Hajde da proverimo koja je cena ove grafičke i onda ćemo na osnovu toga da zaključimo da li možemo to priuštimo ili ne možemo. Znači, najjeftinija je ASRockova AMD Radeon RX 7800 XT sa 16 GB. Ovu grafičku sam snimao, seća se da je bilo u nekom računaru koji sam snimao i da se pokazala jako dobro, znam da smo dobili neki ludački FPS. Tako da, u suštini mi bismo realno mogli da odemo i korak ispod, realno, ali nećemo, uzet ćemo ovu grafičku, ovo je zver, mora to da puca. Tako da, ajde da je uzmemo. Morat ćemo maksimalno da uštedimo na kućištu, ali dobro. RTX 4070, znači najjeftinija je 73.000, a mi smo ovu platili 65.700. Tako da, ono, ipak imamo dosta uštede. Znači, samo u ovoj razlici realno možemo da uzmemo dobro kućište. Tako da, definitivno idemo na AMD. Dobro, idemo na SSD, jao, kuku meni. Kažem, ovo će definitivno biti najskuplji, najjeftinija zver, ali dobro. Idemo na. Realno, 1 terabajt je minimum. Ne možeš da ideš ispod 1 terabajta za ono računar. Naravno, nikako ne može hard disk, znači o tome smo već pričali 100 puta. I realno treba da bude M2. Realno. I ajde da vidimo šta je najjeftinije, s tim što ne treba uzeti baš najjeftinije, treba ići nešto na nešto malo bolje. Tako da, recimo, imamo ovaj Silicon Power, imamo Kingston. Mislim da smo ovo već negde stavljali, čekaj da proverimo kako je ovo. Evo, bukvalno prvi članak kaže cheap but risky, ima samo dve zvezdice i kaže performance is fairly bad, tako da ovo preskačemo. Evo, recimo, ovo mi deluje zanimljivo, s obzirom da su stavili Fury brand na njega, ne verujem da je loše, ali naravno, hajde da proverimo. I evo šta kaže opet Tom's Hardware, kaže is competent high-end PCIe 4.0. Tako da ono, i također imamo i heatsink.
Znači, kaže, all around fast drive with no real surprises. Tako da, ne moramo ništa dalje da gledamo, dodajemo ovo. Napajanje. E sad, koliko nam napajanje treba za sve ovo? Ja bih rekao da je 750 W više nego dovoljno. Mogli bi joj prođemo i sa manje, ali ajde da uzmemo 750 W. Čisto eto da imamo malo prostora za budući upgrade. Pa ajde da vidimo. Be Quiet-ovo napajanje. Ja sam Be Quiet-ovo napajanje koristio mnogo dugo i uradio sam ne znam nijakoliko upgrade-a. Također bronza, tako da ja mislim da s ovim ne može biti greške, tako da ubacujemo ovo 9009. Mada imamo ovo Asus TUF napajanje, neka ostane ovo napajanje, znači vjerojatno bih možda predstavio ovo Asus TUF-ovo, ali ja, ovo je malčice jeftinije, a i već smo stavili da ne menjamo, tako da neka ga. I idemo na kućište. Na kućištu moramo mnogo da uštedimo. E sad, kako bi trebalo se gleda kućište? Lol. Lol. Smešno je kako sam prekinuo sam sve. Trebali bi da provjerimo koja je visina ovog kulera. Jeli da vidimo da li imamo mjesta u kućištu, ali čisto sujem da je ovo veliko, veliko kuler, tako da ignorisat ću to za sada. Ako sam napravio grešku, nema veze, tamo da možete za nešto me hejtujete u komentarima. Tako da, ajde da vidimo kućište. E sad, ajde, neću baš da budem toliko brutalan da izaberemo ova, ali, jeli da kažemo, na prvo koje naletim da izgleda ok, to uzimamo. Imamo svašta nešto zanimljivo. Ovo mi se sviđa, ovo mi je onako, ovo mi se jako sviđa, zato što imamo ove kao forice. Ovo mi je malo previše. Evo ga, kupljeno, vidi ga kako je lepo, realno je lepo kućište, i moderno i sve, tako da evo, uzimamo ovo kućište, ništa nisam istraživao, nemam pojma da li je dobro, da li nije dobro, pravit ću se da je sve okej i da sve paše, kažem ako sam vam mašio, tamo da možete da me hejtujete, je li tako, 4748, to je to. E sada, dolazimo do najzanimljivijeg dela, a to je... Da vidimo koliko smo mi to para dali, kuku. Preterali smo. Definitivno smo preterali. 158.733. 1355 evra. Pa dobro, prošle godine je bilo oko 1300 isto. Ajde sada da poredimo sa prošlom godinom. Da vidimo kako smo prošli. Zapravo... Ove godine smo jeftiniji, zato što je 1373 bilo prošle godine, ove godine je 1355, znači zapravo je jeftinije, dobro je, uplašio sam se da smo preterali. Evo da uporedimo, znači ovo je prošle godine, ovo je ove, znači uzeli smo Ryzen 7 5700X, znam da mi je to, taj procesor ostao negde u sećanju, zato sam rekao da sam očekivao nešto drugo. Tako da sada imamo Ryzen 5 7006, mislim da smo fino prošli. Prošle godine smo dali 18.000 na matičnu, što u suštini nije toliko daleko. Ja sam mislio da smo sada dali mnogo više, ali smo dobili B650 Plus sa Wi-Fi-em, to je sa bežičnim povezivanjem, dok smo tada imali samo B550. Tako da mislim da smo dobro prošli. Onda imali smo, sada imamo 6000, prošle godine smo imali DDR4 3200, znači veliki upgrade. Imali smo 1TB M2, znači to manje više će biti još nekoliko godina, ja mislim tako. 10480, ove godine je bilo 10299, eto malčice jeftinije, ali mislim da je ovaj bolji. Onda uzeli smo 600 W napajanja, sada smo uzeli 750. I to Be Quiet-ovo, onda neko kućište, nebitno, i uzeli smo 3070 sa 8 GB, i to smo dali 81.000, sada smo uzeli RX 7800 XT sa 16 GB, tako da smo zapravo ove godine prošli vrlo fino, znači eto, od prilike vam treba 1355 evra, da sastavite jedan vrlo dobar računar,
koji će biti odličan i za gaming, ali realno i za sve ostalo. Iskreno, meni se sviđa ova konfiguracija i zadovoljan sam, zato što mislio sam da ćemo probijemo budžet, ali zapravo smo dali malo manje para nego prošle godine, a imamo, pa realno gledano, primetno bolji računar. Tako da sam jako zadovoljan, a vi pišite u komentarima kako se vama sviđa ovo, da li biste nešto promijenili, ako biste promijenili, šta biste promijenili i to je to.